Kada čovjek onoga trenutka odluči da će biti revnosan kao vernik svom ocu, Bogu, mi smo uradili više od pola posla. Onda Bog preuzima. Onda će na Bog slati probleme sa kojima ćemo se suočavati. Zbog čega? Zato što nas takvi problemi, ali mnogo veći, tek čekaju. I sve do trenutka dok se mi ne budemo nosili sa tim malim problemima, naš rast neće biti nastavljen. Zaboravite, nema uzdizanja. A onda nema ni moći. Onda nema ničega. A šta je moć u pravoslavnom smislu? Moć je blizina Božja. Jer mi moći nemamo, samo moć ima Gospod Bog, je li tako? I kroz nas, od njega kroz nas, sve ostalo. Pa zašto se mi molimo? Znate koliko puta, evo svako od sveštenika ovde koji je, možemo da posvedočimo da kada smo čitali molitvu, Bog nam je uslišio molitvu. A znate koliko se puta desilo da smo čitali molitvu i da nije uslišio? Jer ja ne znam mnogo toga. Ja ne znam ni prošlost, ni budućnost tog čoveka, ne znam ništa o tom čoveku. Bog zna. I moje nije ni mnogo da razmišljam, moje da se molim, a njegovo je da to ostvari, njegovo je da to da ili da ne da.